Ljudi, šta se dešava? Vas dvojica traku. Šta je u redu, bre? Šta se dešava ovde? Sve će biti u redu. A šta će da bude u redu, bre? Ko vas je poslao ovde? Kakav nalog, bre? Drvo. Kakav Znači nalog? sve u redu. Nemanja, molim te, vidi da ništa ne radi dok ne proverim, bre, šta se dešava. Ljudi, ostanite na svojim Kakav je mjestima, ovo sve način? će biti u redu. Imamo nalog. Halo, Marko. Halo, majka, gdje si? Ovdje radim, bre. Evo, krenuo. Slušaj me, uvati prvi bus i dođi što pre, molim te. Šta je bilo? Ne znam, došli su neki ljudi iz vinarije Tomović i upravo nam konfiskuju vinograd. Dobro. Ajde, dolazim brzo. Zovi Vuka odmah. Me čuješ? Ajde, molim te, požuri. Molim vas, prestanite to da radite dok ne proverim šta se dešava, Samo ljudi. nemojte da povisujete glas. Neću da povisujem glas, molim vas, samo da... Znači, ne možete ovo da radite. Imamo nalog, Dajte mi da vidim sve je nalog. po propisu U i redu. zakonu, samo nemojte glas. Dobro, da dajte da ja povisujete, to molim vidim, vas. da je po propisu i zakonu. Ne možete tako da upadate ovdje i da nešto radite. Momci, dođite vi gore, obojica. Čuo s Verom? Čuo sam si dolazi. Vuče, nemoj ti da se eksponiraš oko ovoga, pusti mene, ja ću. Ko su i šta hoće? Nemam pojma, samo su se odjednom pojavili, sve su izlepili. Kod nas je dole kod Ćosića. I ništa mi nisu rekli. Aj ti se samo smiri. Ko je glavni ovdje? Šta nije jasno? Ko ste vi, šta tražite ovdje? A vi ste? Ja sam Vuk Tomović, ja sam prijatelj kuće Smiljanić. Mi smo iz firme Secura, postupamo po rješenju koje smo dobili od predstavnika Vinarije Tomović. A to ćete advokatu, on će zastupati porodicu Smiljanić. Znam čoveka koji je potpisao ovo rešenje, zvaću. Dajte mi ugovor da vidim. Tu je sve. A evo vam ga i predstavnik Vinarije Tomović, pa možete sve sa njim. Ovo ću ja. Srećan vam put! I da Bog da se više nikad ne vidjeli. Ode gamat. Bog mi je svedok da su mi 3 godine života pojeli. Šta je bilo? Onaj glavati tamo, onaj što ste vi s njim neki dan razgovarali, zazvonimo telefon i on se javi i samo ode. A ovi njegovi za njim. A valjda ih je Vera poterala. Vera? Pa ko drugi. Šta je bilo, momcu? Šta ste stali? Aj na posao, juče ste se lepo odmorili, aj sad da se radi. Ajde. I jedva bi čekali da ne rade ništa. Viš!